Gledaoci, čas mi je po prvi put u moje emisiji predstaviti mog dugogodišnjeg prijatelja, to je Milorad Čikarić, čovek koji dolazi iz mojih krajeva, tačnije iz Subotice, čovek sa kojim sam ja nekada davno pre možda 20 godina počinjao svirati u Somboru. Dugo smo se sretali po bečkim lokalima gde sam ga sretao za aranžerom klavijature. Ja znam da to nije baš njegov stil muzike i zato mi je veoma drago da si večeras ovde s tamburašima i objasni nam malo pobliže kakav je ovo projekat Cafe Geta, koji ima svoju tradiciju i postoji već neki 20-30 godina možda. Jednostavno, novi vlasnik, novi stil, ispriča nam nešto o sebi i svojim tamburašima. Dobro večer svim gledalcima televizije Okto. Hvala mom kolegi Pišti koji me predstavio na ovaj prelep način. Romansa se zove ovaj lokal i asocijacija na romansu, pesmu, pošto ja dolazim iz Subotice i kada sam počinjao kafansku karijeru, počeo sam sa najboljim tamburašima Subotice, koji su već i nestali. I ostalo je još ponešto u toj Subotici. Želeo sam da oživim malo žive instrumente. Mislim da je nastupila malo i prezasićenost neka sa turbofolkom, aranžerima i tako dalje. U srcu i duši ja ovu muziku nosim, malo stariju. Nadam se da će se dopasti gostima koji su posetili lokal Romansa. Način na koji mi radimo, pretpostavljam da će se dopasti mnogima još i da će biti lepo posećen ovaj lokal i da će se tradicija ipak ponoviti ovog lokala. Ovaj lokal je kao Egeta radio izvanredno i mislim da će i kao Romansa isto tako dobro da radi. Milorade, ja samo mogu da ti poželim puno, puno sreće. Drago mi je da uživaš u svojoj muzici i nadam se da ćemo se dugo, dugo sa našim gostima družiti u ovom lokalu. Hvala ti lepo i prijatno. Hvala puno i tebi, Pišta. Puno sreće i tebi. Someone